Početkom decembra meseca, kako se bliži proslava nove godine i novogodišnji praznici, povećana je zainteresovanost za kupovinu jelki. Interesovanje za jelke je već počelo, s obzirom na činjenicu da u principu ljudi vole da imaju jelke neke unapred, da ne dočekaju poslednji trenutak, tako da mi ovde već vršimo prodaju jelke. Raspon cena jelki je od 1500 do 3500, u zavisnosti same vrste i njenog uzrasta. Nudimo klasične smrče, koje su u suštini te koje mi kitimo za novu godinu, a imamo i prave jelke, baš ABS, koje su po meni malo i lepše, ali jesu i skuplje. Ono što je svakako značajno jeste da se ovde jelke prodaju isključivo sa busenom, zar ne? Tako je, jelke se prodaju isključivo sa busenom, sa namerom da nakon provedene nove godine i božićnih praznika se iznesu na sadnju. Jelke sa busenom mogu se nakon praznika presaditi, ali je potrebno ispoštovati određenu proceduru kako bi uspešnost presađivanja bila visoka. To znači da se jelka ne iznosi direktno nakon toplog perioda u sobama napolje, nego da se stavi u neki međuprostor gde je temperatura malo niža nego u prostoriji gde je bila i tu provede neko vreme. Tako bih htela reći da se jelke u toku samog bistvovanja u prostorijama malo ponekada i zaliju, jer ipak taj period može biti malo duži u zavisnosti ko kad voli da kiti jelku. Stoga, kada se iznesu u taj neki prostor, ne bi bilo loše da tu bar budu jednu nedelju dana, a onda se iznesu na hladno. Tu opet da provedu par dana da bi se opet adaptirale i da se izabere onda kasnije neki lepši dan u toku godine kada bi mogli da ih posade. Klima i vremenski uslovi su se promenili, pa se treba prilagođavati. S obzirom na klimatske promene i na celu situaciju sa vremenom, znači ja to stvarno ne mogu biti tako precizna, ali generalno trebaju sami, znači na osnovu ovih mojih saveta, da sami negde procene kada bi bio taj povoljan trenutak. Ovde svako može da dođe, da pogleda šta sve ima u ponudi, da izabere, odmah se vadi na licu mesta. Jeste, sve što budu zaželeli i svaka jelka može da se izabere, koja im odgovara, izvadit će im se i prodati, tako da tu nema nikakvog problema. Pored pomenutog, vidimo da ovde svašta još nešto postoji u rasadniku. Da, na rasadniku, s obzirom da nam je dug taj neki jesenji period sa lepim vremenom, sada je krenula tek sezona zaista sadnje biljaka, što lišćara, što četinara, tako da na rasadniku sada možete izabrati jako veliki broj četinara, kedrova, tuja, raznih vrsta, zlatnih, zelenih, zatim juniperusa, onda ili lišćara od raznih vrsta kalema, šumskih lišćara i svega ostalog. Cene jelki i drugih vrsti drveća zavise od više faktora. Uglavnom, vrsta određuje cenu, znači nešto što je raritet, nešto što je specifično, određuje veću cenu. Od najjeftinijeg do najskupljeg? Od najjeftinijeg do najskupljeg, pa recimo od nekih 300 dinara pa na gore. Ovde svakako se dobijaju i saveti za sadnju, za presađivanje, ali tako? Da, ovde od nas možete dobiti kompletno stručni savet, znači kako se neguje biljka, kako se orezuje biljka, kolike su rupe za sadnju, kako ćete to odraditi i tako dalje. Znači sve što se tiče kompletne sadnje i kompletne dalje vaše nege u kućnim uslovima dobit ćete od nas. Ovdje se također može dobiti idejni projekat, zar ne? Da, idejni projekat se radi. Znači svako ko želi da uradi dvorište i tako dalje, mi izlazimo na teren, dajemo idejno rešenje i radimo, čak i radimo tu sadnju. Ukoliko želite da izaberete najbolje drvo za predstojeći period, nakon čega će ono ulepšavati vaše dvorište, onda je rasadnik javno-komunalnog preduzeća Čistoće i zelenilo pravo mesto za vas i vašu porodicu.